kojega robota mi svi kućemo? Pa imamo veš mašinu. Je li to ili veš mašina išta učinila loše nama? Nije, samo nam je spasala dnevno 2 sata da robot vrti tamo veš i pere nama suđe. I tako će se i u budućnosti događa. Puno tih stvari će nama olakšati život, ali onda će nam da osloboditi to vrijeme da se mi bavimo nečim što može biti pametnije, intelektualnije ili možemo se baviti više kulturom, možemo se baviti šimoć. Ne znam, spomenuo si samo vožnju auta, ja sam sad kako sam uzeo novo auto i sve, ja sam se preporodio. Znači, ne moram više, imam autopilot, uključim ga, ne moram se više misliti daj gas, skoči, skreni lijevo, skreni desno, uključim autopilot. I jednostavno mi je život lakše. Još nisam opustio skroz da mogu biti na mobitelu dok on vozi, ali to je nešto što će doći. I to nije pitanje hoće li doći ili neće, samo je pitanje kada i samo je pitanje ko će se u tome svemu lakše prilagoditi.